Dragi maturanti, dobar dan. Ajde da čujemo ove pištojke, nešto ste mi slavi. To, bravo, bravo. Kad smo počeli da organizujemo ovu maturantsku paradu, vi ste bili prvi razred osnovne škole. Sad završavate četvrti razred i ja vam želim sreću u daljem školovanju i životu. Završavate jedan od najlepših perioda svog života, ali ima još dosta izazova pred vama. Gde god da odete, vi ste Piroćanci. Budite ponosni na to, školujte se, radite, naravno, udajte se i ženite i vratite se u Pirot. Srećno! Hvala!